Dobro došli, gledate pola sata Demostata. Moj gost je Branko Miljuš, član predsjedništva Stranke slobode i pravde. Branko, dobrodošao. Hvala, bolje vas naša. Hajde prvo te pitam, kada govorimo danas o opoziciji u Srbiji, nije na neki način ni lako formulisati pitanje, na primjer, Srbija i Evropa, jer je prošlo mnogo vremena, razočarenja su velika, s jedne strane se stiče utisak kao da se mi, kao društvo i država, više ne trudimo mnogo, a Evropa kao da nas više ne požuruje mnogo. Pa da, u pravu ste. Sa obe konstatacije ste u pravu. Mi se ne trudimo uopšte, odnosno ova vlast ne trudi se uopšte i ne radi ništa što bi moglo da pokrene ozbiljnije evropski proces. Sa druge strane, ljudi iz Evropske unije, odnosno pre svega Evropska komisija, oni ne koriste ni jedan mogući mehanizam, ne bi li ovu vlast naterali da se ponaša u skladu s onim što je njeno deklarativno opredeljenje, a to je članstvo u Evropskoj uniji. Danas, kada bi Srbija trebala da dobije status kandidata, posle 10 godina vladavine Srpske napredne stranke, ona ne bi mogla više da dobije ni status kandidata. Da, ali Branko, da li je to najveći apsurd da je 2012. Srpska napredna stranka je došla na vlast, bukvalno, to su naglašavali, da ubrzaju evropske integracije Srbije, to sad deluje malo nadrealno, kao njihova famozna bela knjiga gde piše, na primjer, da su iz 2011. 12. da su slobodni mediji, osnovni uslov demokratije. Pa, dosta stvari vezano za Srpsku naprednu stranku je paradoksalno i dosta stvari su ljudi poverovali, a na kraju su dobili ništa od toga. Znači, imali smo mi onu čujnu priču o kancelariji za brze odgovore u Beogradu, pa smo dobili Gorana Vesića. Imali smo priču o potrebi slobode medija, pa smo dobili da na medijima ne može da uđe niko ko nije član Srpske napredne stranke, a da ga tamo ne dočekaju ljudi koji mu onemogućavaju da kaže jednu jedinu rečenicu. Dobili smo medije koji se ne bave izveštavanjem, nego progonom političkih neistomišljenika i tu uopšte ne mislim samo na opoziciju. I dobili smo vlast koja je došla na priči o borbi protiv kriminala i korupcije, a koja danas igra ping-pong ko je veći kriminalac od njih i samog vrha vlasti. Da, a sada, ajde Branko, da probamo da analiziramo 2012. godine. Ja se vraćam u tu godinu, jer Srpska napredna stranka je neki način postala potencijalni partner Evropske unije. I rekli su, ako dođete na vlast, nema problema, vi više niste radikali. To, kako sadašnja opozicija da ubedi strane faktore, pre svega, na primjer, Evropsku uniju, da vi kao opozicija nudite alternativni model stabilnosti političke i nečega što bi Evropskoj uniji odgovaralo i imalo poverenje u vas? A znate kako, ja ne mislim da mi treba da nudimo alternativni model bilo čemu što je uradila Srpska napredna stranka. Ja mislim da mi treba ponudimo nešto što se zove normalnost. Srpska napredna stranka je uvela Srbiju u jedno potpuno nenormalno stanje u društvu, gde je agresija i sukobi su svakodnevni. Gde ne postoji vladavina prava, ja ću vas podsjetiti, gde su institucije potpuno urušene i razvaljene. I sada praviti neki alternativni model tome ili pokušati da popravite demokratiju, to vam u Srbiji izgleda kao da šminkate mrtvaca. Demokratije u Srbiji nema, ne možete je popravljati. Ona je umrla. Znači, mi treba i mi nudimo nešto što je povratak temeljnim vrednostima na koje počiva i Evropska unija, koje često se zaboravljaju u poslednje vreme i u Evropskoj uniji, i ono što su temeljne civilizacijske vrednosti na kojima su neophodne da bi Srbija funkcionisala kao normalno. Da, ali vi ako dođete hipotetički na vlast, dobro, menjate, ne znam, institucije, popravljate u Srbiji, dovodite ljude koje mislite da treba, ali opet vama ostaje isto odnos Kosovo, Republika Srpska, sve vruće teme koje jednostavno vlasti se menjaju, ali one opstaju. Evo, ti si, Branko, rođen u Sarajevu, poznaješ dobro tu situaciju. Šta je za tebe najopasnije u regionu? Da li je to Bosna i Hercegovina, da li je to Kosovo, Crna Gora, da li je to generalno prostor bivše Jugoslavije? Pa ja mislim da je najopasnije u regionu vraćanje i otvaranje stalno jednih te istih rana. I opet ću vas podsjetiti, za to nema ekskluzivnog krivca ni u jednoj od republika, bivših jugoslovenskih republika, i nije ekskluzivni krivac za to politička elita u Srbiji, kako mnogi strani analitičari kažu. Znate, oni koji okrive srpsku političku elitu za svo zlo koje se desilo na Balkanu u poslednjih 20, 13 i 30 godina, oni su saučesnici u pravljenju srpske histerije prema Zapadu, jer to jednostavno ne odgovara istini. Šta je danas najveći
najveći problem, pa imaju mnogo. Jedan od najvećih problema, pošto bi ja uvek najrađe pošao od svoje kuće, jeste to što je Srbija postala izvoznik nestabilnosti. Ne postoji kriza u regionu u kojoj na neki način je bila upetljana Srbija. A što se tiče Kosova, pošto ste to spomenuli, često je ta priča o Kosovu kao velikom kamenu temeljcu, ja ću vas podsjetiti da je Srpska napredna stranka došla na vlast tako što je svašta nešto obećala vezano za Kosovo i nije tačno da mnogo toga i nije isporučila danas. Ali su napravili jednu, po meni i po stranci kojoj ja pripadam, tragičnu grešku, a to je što su stavili status pre života. Oni su se ljudi opredelili da razgovaraju o statusu i sad su zarobljeni u priči o statusu, a više niko ni sa kim ne razgovara i niko nikog ne čuje, dok život trpi. Znači, mi smo danas završili sa Kosovom, na kome nema više ni zastave, ni grba, ima samo jedna stvar koja je ostala iz Srbije na Kosovo, to je onaj mobilni telefon u koji se s vremena na vreme ovi predstavnici Srpske liste arlauču Aco Srbine. Da, ali sve što imamo od Srbije. Malo je, Branko, apsurdno da vi dobijete podršku Evropske unije, a da onda poništavate ono što je Vučić uradio na Kosovu, a što ga je podržala Evropska unija. Ja nisam rekao da ćemo mi bilo šta poništiti. Da. Ja sam samo rekao, i na tome ćemo insistirati, da je neophodno da život stavimo pre bilo kakvog dogovora o statusu. Bosna i Hercegovina. To podrazumeva da počnu ljudi normalno da funkcionišu, danas to nije slučaj. Evo, Bosnu i Hercegovinu, da li se čini kada bi otišao da je jedno NATO pakt sad garant trenutno da ne bi se ponovo sve survalo u neko međuetničko klanje nalik na 90. godine. Pa prisustvo međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini jeste jedini garant mira, što je veliki šamar ljudima ali koji žive danas. To je ipak NATO pakt u suštini. Tako je. I to na Kosovu. Tako, prisustvo njihovo sprečava ljude da se pobiju. Ali to je takođe, po mom dubokom uverenju, jednaka odgovornost lokalnih političara kao i ljudi iz Evropske unije. Znate, prošlo je 30 godina. Ja ću vas podsjetiti i sada, dozvolite samo, ja to tamo kad sam živeo, taj zlatni period između 84. i 92. Mi si zakačao olimpijadu zimsku, Nikolića, Branka Nikolića, sve te. Yes. Taj najlepši možda period ali Sarajeva. Ali neko to i zove i kao i tamni vilajet, dok je bilo s jedne strane uspona u kulturi, u privredi, u životu, u sportu, s druge strane su se hapsili ljudi. Apsolutno. Zbog znači, ideologije. Deo jednog sistema, režima, koji je po prirodi svoj bio represivan i ne treba na tome da trošimo vreme. Ali to zlatno vreme od 84. do 92. je bilo vreme u Sarajevu kada je Sarajevo bilo deo sveta. Znate, a 84. smo pevali tamo Volimo Jureka više nego Bureka, jer je on osvojio medalju. Jure Franko, da. Tako je, osvojio bronzanu medalju na toj olimpijadi, jedinu za Socijalističku federativnu republiku Jugoslavije tada. A 92. su tu pesmu Insieme Unite Unite Europe, koja je pobedila na Euroviziji, u Sarajevu počeli da zaglušuju topovi i granate. Da, to je Toto Kutunje u Zagrebu. Jest. Znači, dok je Evropa pevala takvu pesmu, tamo su počeli polako da ubijaju nešto što su pojedinci iz zemalja Evropske unije kasnije rekli, a to je da multikulturalnost mrtva. Multikulturalnost je počela da nestaje u Bosni i Hercegovini na jednom krvavom obračunu naroda, gde su političke elite, građane i narode tretirale kao čuvare u oružanoj pljački, jer ne postoji niko koji u tom trenutku se bavio politikom da je iz tog rata izašao siromašniji nego što je u njega ušao i ne postoji ni jedan građanin koji se nije bavio politikom, bez obzira koje je nacionalnosti, da je iz tog rata izašao bogatiji za bilo šta. Mnogi su ostali bez porodica, bez života, bez imovine, bez elementarnih uslova za život. I danas, to je već, od Dejtonskog sporazuma je prošlo 25-6 godina već, a mi živimo zamrznuti konflikt u Bosni i Hercegovini. Znači, sve ono što je međunarodna zajednica pokušala da... Ali na neki način, zbog Bosne i Hercegovine, generalno, ceo region je u jednoj vrsti limba i dalje. Jasno, apsolutno. Jer pri čemu je model, i ja sam u to prilično siguran, rešenja bosansko-hercegovačkog pitanja ovakav kakav je danas, on je prosto doživeo svoj fijasko. I reći ću vam sada zašto. Danas vi dođete u situaciju da jedan novo izabrani gradonačelnik dođe u televizijsku emisiju i ne zna do kraja tačan odgovor na pitanje da li ste vi antifašista. Tamo se sve izgubilo. Izgubili su se bazične civilizacijske vrednosti. I to je problem kako Bosne i Hercegovine, tako i međunarodne zajednice. Umesto u birokratiju, da se ulagalo u obrazovanje, umesto u projekte obuke, ne znam ti koga, da se ulagalo u kulturu koja bi ljude povezivala, danas bi Bosna i Hercegovina bila bolje mesto za život i Bošnjaka i Hrvata i Srba. Da, evo da
ti, Branko, pratiš aktivno kompletan višepartizan i u XU i u Srbiji. Mi zaista nekada, kao da smo se vratili na nultu tačku 90. Kao da je u Srbiji ponovo tema, jel nam treba više partizan, jel nam trebaju mediji demokratski, jel nam treba parlamentarizam uopšte, gde idemo geopolitički, ali evo sad smo imali izbore u Nemačkoj, gde se, na primjer, zna kada kažeš ime partije, demokrišćanin, socijaldemokrata, liberal, zeleni, to je to. Kod nas se to na neki način apsolutno izgubilo. Znači, sad su nama tako socijalisti i Milorad Dodik je socijaldemokrata i Milo Đukanović i Dačić i imamo čitavo groblje partija desnog centra u Srbiji, socijaldemokratskih. Da li danas uopšte ima smisla ovakvim podelama u Srbiji koje se dele demarkacijona linija za i protiv Vučića govoriti o bilo kakvoj ideologiji, o bilo kakvim vrednostima i o bilo kakvim orijentacijama zapad, istok, sever, jug? Pa, mi danas u Srbiji moramo da govorimo o slobodi. Srbija je danas, a to govore čak i izveštaj Evropske komisije, oteta država. U trenutku kada vam je zemlja oteta, odnosno okupirana, jako je teško... Kako misliš okupirana? Pa, unutrašnja okupacija. Tako je. A jako je teško govoriti o bilo kakvim podelama i nijansama u političkom spektru. Ja pripadam stranci koja jeste stranca, socijaldemokratska stranka i koja jeste proevropska stranka. I to je u našem programu, u svemu što mi govorimo, u svemu što radimo, to jasno kažemo. Ali u ovom trenutku u Srbiji nema slobode. U Srbiji bilo bi jako interesantno i ja bi, evo, kada budeš imao vremena da odeš negde da zajedno s nama, pa da čuješ priče tih ljudi kako je neko prođe danas u Srbiji u unutrašnjosti ko odluči da se politički angažuje. Kako ljudima ispred pekare stanu neki veoma krupni mladići pa im ne daju da uđu u tu pekaru. U takvoj situaciji, u situaciji u kome u Žitorađ dete izbace iz vrtića zato što je joj otac lajkovao post opozicije, mislim da nije normalno da pričamo o tom nijansiranju. Mislim da je jedina stvar o kojoj možemo da pričamo jeste sloboda koju moramo da obezbedimo. Kad kažem sloboda... Dobro, ali je sad, Branko, da to prevedemo u realnu politiku. Sloboda, pravda, to su lepe reči. Šta to znači? Jel ste vi razočarali što su vam bili, što su vam kao prvo evropskoj stranci bili evroparlamentarci, posrednici, bilans koji ste dobili za izborne uslove? Pa ja bi slagao kad bi rekao da se nismo razočarali, isto tako bi slagao kad bi rekao da smo nešto mnogo očekivali. Znači, Ali to je opet paradoks, znači, ipak Evropska unija neki način podržava ovu vlast u Srbiji. Evropska unija traži u Srbiji stabilokratu i dobilo da je. Narod i građani Srbije traže slobodu. Ali možete vi da obezbedite, ponovo se vraćam, alternativna stabilnost koja neće biti stabilokratija, nego demokratija. Možemo. Jer narod u Srbiji zaslužuje demokratiju, narod u Srbiji, građani u Srbiji zaslužuju da žive na jednako dobar i kvalitetan način kao što žive građani u Nemačkoj ili u Španiji. Znači, to je naša obaveza prema građanima. Da li će tu našu borbu i kada će tu našu borbu prepoznati neko iz Evropske unije, iz Evropskog parlamenta, pa nas podržati u toj borbi, to je njihova stvar. Mi danas imate, evo da se podsjetimo toga, vi danas imate da je Evropska komisija dala preporuku da se otvore dva nova klastera. Jedan je iz ekologije, jedan je iz energetike. Super, sjajna stvar. Ja se zaista nadam da će u skladu sa tim klasterima zaustaviti se dolazak kineskih investitora, da ljudi prestanu da umiru od zagađenja vazduha. Nadam se da će se završiti rasprodaja energetskog sektora, što kumovima, što nekim igračima koji nisu evropski. Ako se to ne desi, pa odgovornost nije na opoziciji. Da. Nije tu stvar izdala opozicija, nego Evropska komisija će morati jednako da objasni građanima Srbije kao i građanima Evrope. Da, Branko. Zašto to podržava? I morat će da objasni, zašto daje ovakvim potezima prećutnu podršku režimu koji ide da uči kako da organizuje partiju u Kinu, a noću sanja vlažne snove o tome kako će kontrolisati NVO, pa im šalju dopise da vide da li su teroristi ili špijuni po nekom metodu koji važi u Rusiji. Da li se, ipak se ova situacija u Srbiji ne može baš objasniti metodologijom 90-ih, jer ovo ipak nisu 90-te. Ovo, ako su 90-te, to su 90-te sa punim izlazima, sa međunarodnom podrškom, gde vlast ima, Vojska Srbije ima vežbe, ne samo više maltene vojnih vežbi sa NATO paktom, NATO pakta, nego Belorusijom i Rusijom.
Znači, ipak je ovo u sve recidive koje imamo, bivših vlasti, ipak je ovo jedno novo iskustvo. Apsolutno je novo iskustvo, problem je što tako da se od vas očekuje isto je nova imaginacija u opozicijom radu. Da, novo iskustvo, problem je s tim iskustvom što je jako loš. Problem je što je ovo upgradeovana verzija fašizma. Znate, mi živimo u zemlji u kojoj si ljudi... Da li je to malo inflacija, korišćenje reči diktatura, ja fašizam? Evo recimo, znao sam da će to biti, ima mnogo ljudi koji će reći kada koristite fašizam. Ali ja, kako vam kažem, vi ste sada rekli ne mogu se stvari na isti način posmatrati. Ranije su ljudi odvodili u logor, a ja vas danas pitam, kada dobijete 700 naslovnih strana tabloida, gde vas proglase za ludaka, fašistu, narkomana, idiota, ludaka, lopova, kako vi to živite onda? Zato kažem upgradeovana verzija. Vas proteraju iz javnog života. A moram da priznam da ima onih koji izgube i glavu. Jedan od njih je bio Oliver Ivanović, ima jedan koji ostane zamalo živi, to je bio Borko Stefanović. Dobro, to je vaše mišljenje. Sam interesuje sada Evropska unija, NATO pakt, ono što je Srbija od 5. oktobra neki pravac kojim krenula, to se menja, nije više isto. Znači, sada jednostavno članice Evropske unije i NATO pakta su i zemlje koje mogu imati određene deficite u demokratiji i na neki način ta šarolikost Evrope je ipak primetna. I mi smo, evo Branko, na neki način, daleko smo od članstva Evropskoj uniji, a malte ne kao da je Srbija članica Višegradske grupe. Pa, ja verujem u nešto što se zove evropski san. Taj evropski san je za mnoge ljude u Evropi postao zbilja i on se bazirao na nekoliko prostih stvari, a to je ono, putujemo gde god hoćemo, odemo, zaposlimo se na drugom delu Evrope, sve informacije su svuda dostupne, živimo jedan normalan i pristojan život. Verujem da Srbija treba bude deo tog koncepta. Verujem da Srbija ne može da napreduje ako je u sukobu sa tim konceptom. Ne može da napreduješ ako si u sukobu sa ostatkom kontinenta na kojem živiš, malo je paradoksalno. Ali mi je isto tako strah od napuštanja evropske ideje i od pravljenja nekih kvazi dogovora i od pravljenja Evrope u više brzina, više stepenika. Jer po mom dubokom uverenju, to nas dovodi u jednu veoma komplikovanu poziciju, a to će da ćemo imati građane Evrope prvog, drugog i trećeg reda. Branko, jel ti misliš da se Jugoslavija raspala do kraja? Malo pitanje, možda deluje cinično istorijski, ali smo ono te pitanje. Pa Jugoslavija se jeste kao tvorevina raspala do kraja. Ja mislim ne samo da se raspala do kraja kao tvorevina, nego se raspala... Previše se raspala. Ubijena je kao ideja. Ubijena je na svim onim stratištima koje... 90-ih gde su počinjeni neverovatni zločini. Ona je ostala da živi kao neki kulturni prostor, kao lepo sećanje nama, nekima koji se toga sećaju, a mene je strah da u očima neke novih, mnogo mlađih ljudi od nas, mladih generacija, ona ni ne postoji, niti kao ideja, niti kao neki geopolitički prostor koji je za nešto bitan. Naročito od trenutka od kad je jedan deo bivših jugoslovenskih republika otišao u Evropsku uniju i sada... To je recimo, ja se uvijek iznerviram kad dođem tamo na Bajakovo, jer shvatim koliko smo bili blizu i koliko smo blizu mogućnosti da i mi postanemo deo Unije o kojoj sam ja sanjao od kad sam počeo da razmišljam kao političko biće. Da, ali kada pogledamo zaista inflaciju ovih inicijativa regionalnih, Brdo, Brioni, mnogo ima tih inicijativa, zaista. I one podsjećaju malo na one kružne sastanke. Ja nekad imam osjećaj, šta ti misliš, kada ih pogledaš lidere ovih sada republika država na prostorima bivše Jugoslavije, da li misliš da bi oni zaratili da su oni bili 90. 91. Na čelu republika bivše Jugoslavije? Pa, pitam te kao retoričko pitanje. Da, stvarno, ja ne znam, nemam tačan odgovor na to pitanje. Slušaj, te pitanje, da li se vraćam u stvari uvek u jednom krugu, spirali nesreća i vraćanja uvek na isto? Ja mislim da je potpuno pogrešno očekivati od ljudi koji su bili deo tih projekata da mogu da donesu bilo šta novo. I mislim da je to problem prostora bivše Jugoslavije. Svi recidivi, svi delovi tih režima, poput naše trenutne vlasti, koji su ljude uveli u rat i dezintegrisali nešto, ne mogu nikada i ni na koji način postati integracioni faktor. Ali ja mislim, Branko, da li vi malo iz opozicije podcenjujete konvertite?
konvertiti stabilizuju politički sistem. Kako ćete vi da sutra, ako pobedite, vladate, ako vam ne priđu mnogi konvertiti? Ako smatrate da su konvertiti ljudi koji danas predstavljaju režim i koji u ime režima maltretiraju ljude, mislim da takvih konvertita neće ali biti. Zašto odnosno, vi, mogu da vam garantujem zašto vi plaši, ali, zašto je plašite ali samo vlast. Da završim pa ćete shvatiti da ne plašim. Ali isto tako postoji ozbiljan broj ljudi u Srbiji koji je poklonio poverenje verujući da ova vlast može da uradi nešto bolje. Nikom lepše neće biti tog ponedeljka kad oni izgube izbore. Ali evo, zašto vi plašite i pristalice vlasti lustracijama, revanšizmima, umjesto da ohrabrujete neke od njih da pređu kod vas? Pristalice vlasti, opet ću ponoviti, ljudi koji su glasali, koji su verovali, ljudi koji danas rade za minimalac, a neko od njih traži da skupe 5 sigurnih glasova, ne da ih ne plašimo. Nego opet ponavljam, taj ponedeljak kada ovi padnu svat, bit će najljepši ponedeljak za njih, jer oni neće morati više da se ponižavaju da traže glasove. Oni koji su ih terali da skupljaju te glasove, oni koji su maltretirali ljude, oni prosto moraju odgovarati... Ne bi prihvatili ni jednog funkcionera SNS-a. Ni jednog funkcionera koji je maltretirao ljude, ogrešio se u zakon. A koji nije? Hajde vidimo šta će onda radi. Da li će on moći da glasa za nas? Moći će. Da li će moći da bude deo buduće vlasti? Pa neće moći. To te pita Branko, jel, mislim, ja nemam i neke iskustva sem naše novije političke istorije. I dve ključne promene u Srbiji, političke smene vlasti i 2000-te, odlazak režima Miloševićevog i 2012. dolazak SNS-a na vlast, da bi većina bila vamo, neko je mogao da pređe vamo. I od glasača i od funkcionera. Dok god pričamo o glasačima, sve je okej. Okay. Funkcioneri koji su na ovaj način tretirali sopstveni narod, građane, naše komšije, prijatelje, za njih neće biti mesta u budućoj vlasti. Je li istina ste vi, Branko, da ćete da nećete dozvoliti prijem novih članova ako uzmete vlast? Da. Doneli smo odluku na organima stranke da ćemo jedno vreme zamrznuti prijem novih članova. Ako krene navala na vrata? Pa nećemo, prosto neće biti pristup. A što ako druge partije opozicione koje su na vlasti s vama budu htjeli da primaju? To ćete morati da pitate njih. Ja inače, sve ljude koji su iskreni opozicionari ne komentarišem, od njih ćete morati da dobijete taj odgovor. A da li tu malo fali real politike kod tebe? Ja mislim da ne. Ja mislim da građani Srbije očekuju upravo ovo. Oni očekuju danas pravdu. Oni su duboko uvrijeđeni i poniženi i očekuju pravdu i mislim da zaslužuju pravdu. Da. Pokazalo se da u Srbiji, mi to zovemo demostatu 3.12. Da postoje ipak neke epohe, da. 12 godina vlasti Miloševića, na primjer 8. sedmice do 5. oktobra, 12 godina vlasti, dosta u raznim varijantama, možda će biti, možda neće, 12 naprednjačkih godina. Sad su, koliko, na 9. Ako ne bi vi promenili ovu vlast posle njihovih 12 godina, tu bi vi već pokazali da vas ste malo slabiji od prethodnika. Pa verovatno s tim što sam ja ubeđen da se istorija i sve da se ubrzava i da ovaj put ova vlast neće trajati 12 godina, da će trajati 10 godina i da ćemo tužnu priču i to desetljeće završiti već sledeće godine. Da, jel očekujete, kako očekuješ da se bude mentalna mapa izborne, postizborne Srbije razvijela, je opet se vratila podela na patriote, izdajnike, što je jedan razarajući model za srpsko društvo? Pa tu podelu i onda i danas, kada je ona bila aktuelna, govorimo o 90-im, jeste gurao režim. Ovaj režim danas je opet započeo tu, taj lov na izdajnike. Pri čemu ne možete tačno da utvrdite zašto i kad je koji izdajnik. Možda je najtragikomičnija situacija kada Aleksandar Vučić kaže da će žestoko odgovoriti na potez vlade čiji je sam deo u Prištini. Da li, malo je... ali čitava ta retorika oko izdajnika i patriota jeste uvredljiva za svakog normalnog čovjeka, jer sam ja ubeđen da skoro svaki čovjek u Srbiji, ne mogu da garantujem za svakog, ali ne mogu da garantujem za svakog ni bilo gde u svijetu, voli svoju zemlju. I voli svoju zemlju, voli ljude koji u njoj žive i želi da u toj zemlji žive njegova deca bolje nego što je žive on. I da je spreman da nešto uradi za to. I ne mislim da je to utopija. Da li je vama, Branko, realno, kada znamo i situaciju u javnom mnjenju i propagandu sa svih strana, da li je vama bolje da imate ili da nemate podršku Evropske unije pred izbore? Nama je najbolje da imamo podršku građana.
a da li ćemo imati podršku Europske unije, to u ovom trenutku nije presudno. Bilo bi jako dobro za Srbiju da Europska unija prepozna da ova vlast zemlju svakim danom ostanka udaljava od Europske unije. I da to je krajnje vreme da se prekine. Tu te pitam, postoji jedna situacija da mi od naše traume, kao što je NATO agresija, koja je realna trauma, da postoje određeno raspoloženje u delu javnog mnjenja i političke elite, da se od toga napravi neki novi identitet ovog naroda koji će biti iskonski antizapadno orijentisan. Kako da jednostavno prevaziđemo te stvari, da probamo da racionalizujemo odnos sa Zapadom, s NATO paktom i da bukvalno obnovimo naša savezništva koja smo imali u bitnim istorijskim momentima, kao što su dva svjetska rata, na primjer. Pa, vi i ja smo deo generacije koja je odrasla slušajući muziku sa Zapada, verujući u neke ideale koji su dolazili sa Zapada i za nas je to bombardovanje i taj zločin prema našoj zemlji bio tragičan. U meni je probudio brojne dileme. Ja mislim da je naša obaveza, imamo u stvari vezano za to dve obaveze. Prvo, da ostanemo verni onome što su naši ideali i da shvatimo šta su bile pogrešne politike režima koje su dovele do agresije, koja je potpuno neprihvatljiva jer cenu agresije nije platio režim. Ali mnogo važnije je da nikada više ne dozvolimo da cenu ludila vlasti moraju da plaćaju građani. Znači, ova vlast nas polako uvodi u jedno potpuno haotično stanje i ludilo koje niko ne zna kako će da se završi. Stanite, čovjek je stajao pred nekim pukom koji mu je pevao pesme. Da, ali bilo je sunovrata. S jedne strane, ja sećam 2012. tih godina, bilo je to i dobrih odnosa između Aleksandra Vučića i vašeg lidera Dragana Đilasa. Nije to bilo sve uvek tako loše. Pa, kako da vam kažem, da li je bilo dobrih ili loših odnosa, opet vam kažem, to bi najbolje bilo da pitate Dragana Đilasa kakvi su tačno bili njihovi odnosi, ali moram da vas podsjetim da je Aleksandar Vučić uradio sve da Dragana Đilasa što pre sruši sa mesta gradonačelnika. Samo jedan trenutak i da je upotrebio svu silu propagandne mašinerije da ga optuži za sve i sve, uključujući zato da organizuje trojke koji će ubijati po Srbiji. Tako da o dobrim odnosima između čoveka, između Aleksandra Vučića, koga je Dragan Đilas na svakim izborima na koji je učestvovao pobedio, nemoguće govoriti jer je trauma Aleksandra Vučića od Dragana Đilasa ogromna. Danas je nezamislivo, na primjer, da predsjednik Vučić zove kao počasnog gosta Đilasa, kao što ga je zvao na otvaranje Pupinova mosta, pošto je on počeo se pravi u vreme dok je Đilas bio gradonačelnik Beograda, ali tako. To je danas nezamislivo, faktički. Pa da, i to je situacija koju je napravio Aleksandar Vučić. Nezamislivo je za nas da Aleksandar Vučić zove bivšeg predsednika Tomislava Nikolića ili predsednika pre njega, Borisa Tadića, da o bilo čemu razgovaraju. Aleksandar Vučić razgovara sam sa sobom i vodi onaj čuveni unutrašnji dijalog. A kako vam se čini sad Tomislav Nikolić? Kada pogledate, on je prilično ustavan predsednik. Pa, u poređenju sa Aleksandrom Vučićem je ustavan predsednik po više osnova i podneo je ostavku na mesto predsednika stranke, što je za sada ipak jedini predsednik. Da li ti, Branko, misliš da je za Srbiju zaista, pošto nama stalno šeta moć, gde je centar moći, da li je bolje da mi jednom konačno promenimo ustav i da uskladimo moć i ustav? Znači, ili da se opredelimo za predsednički sistem ili za kancelarski? Pa ja ne mislim da Srbija treba se opredeliti za predsjednički sistem, zato što su traume koncentracije vlasti u pojedincu u Srbiji uvek velike. Na kraju se to uvek loše završi. To i sada živimo. A da nam je neophodna rekonstrukcija političkog sistema, to je sasvim sigurno. Da građani u Srbiji, i to je jedna od stvari koje moramo da počnemo da razmišljamo kako ćemo napraviti, moraju da počnu nakon što oslobodimo Srbiju na prvim slobodnim izborima, moramo da počnemo da razmišljamo o tome da damo građanima mogućnost da znaju za koga glasaju. Moraju da znaju u svom komšiluku za koga glasaju. Ja ću vas podsjetiti samo na jednu stvar. Vi po Srbiji dođete u neki grad, ljudi suočeni s propagandom. To je i na N1 bila ona super emisija šta ljudi znaju koji nemaju slobodne medije. A onda oni kažu, pa super je svuda u Srbiji, samo kod nas ne valja. Ovaj naš je lopov predsednik opštine, ovi ostali su svi sjajni. Znači, mi prosto moramo relativizovati to, moramo doći u situaciju da ljudi znaju za koga glasaju, a da bi to uradili neophodno. Evo, 2012. kad su naprednjaci hteli da ubrzaju evropske integracije Srbije, oni su išli u jednoj koloni. Nije bilo tu više kolona. I danas oni idu u jednoj koloni. Pa da, što vi ne idete u jednoj koloni?
Pa mi ćemo, mislim, cijela opozicija. Mi smo danas u fazi da donosimo odluku da li ćemo učestvovati na sljedećim izborima za koji uslovi ne postoje u Srbiji. Kada donesemo odluku o tome da li ćemo učestvovati na sljedećim izborima, ćemo se dogovoriti... Branko, pola sata brzo prođe. Ali da ostavimo malo još, bit će još političkih raspleta. Hvala ti što si bio gost Demostata. Hvala vama na prilici da govorite. Poštovani gledalci, gledali ste pola sata Demostata. Hvala na pažnji.